kao što sam najavila, govorimo o slučaju koji je definitivno podelio Srbiju, slučaju ostavljene bebe, odnosno malog deteta u Kragujevcu. I evo dok mi se tu pripremamo, pre svega ću najaviti naše goste, odmah ćemo početi diskusiju koja je počela pre više od nekoliko minuta. Gospođa Vesna Stanojević iz Sigurne kuće, naš gost ovoga jutra, dobro vam jutro pre svega i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na poziv. Gospođica ili gospođa Aleksandra Dutina, psihijatar, dobro jutro i vama i dobrodošli. I gospodin Marko Anđelković-Lepčević, advokat, dobro jutro Marko i dobrodošli. Dobro jutro. Evo, krenuli smo onako, mogu slobodno da kažem, malo burnije i neka smo, zato što i treba da čujemo najrazličitija mišljenja upravo na ovu temu. To je podelilo Srbiju. I negde su već i javnost je počela da zauzima jednu ili drugu stranu. Evo, Marko, da krenemo. Prvo, tražio si da pre nego što te bilo šta pitam na nešto... Da, objasni narodu šta se ovde desilo. Dakle, ono što je problem Srbije je problem površnosti i problem nestručnosti. Problem pozivanja na neka pseudoznanja i pseudoiskustva. Dakle, ovde govorim sa aspekta pravne struke i nauke, a ova priča ima tri dela. Prvi je životni deo, znači koji se odnosi na okolnosti i na samu ličnost te žene, mlade. To moramo da izanaliziramo. A drugi deo je pravni deo, opet koji je povezan sa životom, zato što pravna pravila uređuju život. Dobro. I bez njih se ne može. Dakle, ovaj prvi deo radi se o, verovatno, devojci koja ima 21 godinu. To je ekstremno mlada osoba. Na osnovu podataka koje imamo u medijima, ona je bila u nekoj nezvaničnoj vezi sa valjda navodno oženjenim čovekom. Uvijek volim da se ogradi. Dobro. Njoj sigurno nije lako. Sigurno je bila potrebna i psihološka, i materijalna, i finansijska, i svaka pomoć. Dakle, ja nju ne branim, ali moramo svaku okolnost i svaku pojavu da sagledamo iz svih uglova. Što se tiče pravnog dela, tu imamo dva dela. Jedan je građansko-pravni, da objasnim narodu, drugi je krivično-pravni. Dobro. Prvo ću da pričam o krivično-pravnom. Njoj se dakle stavlja na teret takozvano krivično delo kršenje porodičnih obaveza. Dobro. Kršenje porodičnih obaveza je delo gde se kaže da ko kršenjem zakonom utvrđenih obaveza ostavi u teškom stanju, znači u teškim okolnostima, člana porodice koji nije u stanju da se brine samo o sebi. Tužilaštvo trenutno stavlja to krivično delo kao kvalifikaciju. Međutim, ja ih upozoravam da budu oprezni sa tim delom, zato što lako može da se desi da im slučaj padne. Ovo za odbranu može da bude vrlo jednostavan slučaj, u smislu da ta žena mora da vode račun o kvalifikaciji. Nije to dete, pazite kako ja sam precizno rekao, ostavi u teškom položaju člana porodice koji nije u stanju da se samo o sebi brine. Dakle, ona dete nije bacila u kanal. Ona je dete ostavila na prometnom mestu. Znači, imala je u vidu da na neki način želi da neko tu prođe i da tom detetu pomogne da ga spase i tako dalje. Građansko-pravni deo, ono što je najvažnije ovde, jeste da je Centar za socijalni rad uradio svoj deo posla. Dete je, izvršena je medicinska analiza, dete je zdravo, negovano, to je prema podacima iz medija, što znači da ovde nemamo ono delo grubo zanemarivanje maloletnog lica, odnosno zapuštanje zdravstvenog stanja, što bi bilo sigurno krivično delo. Dobro. Ovde imamo situaciju da je dete negovano, da je dete zdravo. Centar za socijalni rad smešta dete u dežurnu hraniteljsku porodicu, pokreće verovatno postupak po službenoj dužnosti. Sad ću završiti, samo završim, da bi narod shvatio. Pokreće po službenoj dužnosti, to je njihova obaveza, vršenje takozvanog potpunog ili delimičnog lišenja roditeljskog prava, vrši evaluaciju da li ta osoba uopšte može da bude podobna da bude roditelj i odlučuje šta će biti, pred nadležni sud će odlučiti šta će biti s tim detetom. Ono što je za kraj bitno, jeste da je ovde moramo da zapamtimo da je bitan i otac. A znate kako kažu? Majka uvek zna ko je otac. Ona ima pravo, i to savjetujem, pred višim sudom u Kragujevcu da pokrene utvrđivanje očinstva sa DNK veštačenjem, da se utvrdi ko je otac i da ta osoba snosi i odgovornost i posledice i da počne da plaća alimentaciju i da se brine o tom maloletnom detetu. Gospođo Stanojević, evo, pre nego što smo počeli gostovanje, malo smo ušli u kratku raspravku, odnosno neslaganje. I ova priča se gleda, evo, videli smo iz više uglova, jedan ugao jeste taj pravni, a drugi je svakako moralni. I vi ste tu sa gospodinom Slepčevićem baš i niste u potpunosti složili, pa evo da vidimo kako sve to izgleda u praksi.
Mislite na konkretan slučaj? Na konkretan slučaj. Na konkretan slučaj. Pa, pravda vam kažem, ja mnogo o konkretnom slučaju ne znam. Ono što sam vidjela iz štampe, to je to. To je dete ostavljeno u sred noći. Ja sad mogu da razumem da je ona neku poruku slala tom partneru koji je otac deteta, ali da dete bude u pola tri noću ispred zgrade i da ga nađu ljudi koji se navodno vraćaju iz teretane, a ja koliko znam ne rade teretane noću, tako da to mi malo baš i nije jasno, ali dobro, u svakom slučaju oni su zbrinuli to dete, što je pozitivno. E sad, kako je ona poruku htjela da prenese tom ocu deteta, jer evo čujemo i inače pročitala sam također da je ono ženjen ili da ima drugu decu, znači ušla si u jednu vanbračnu vezu koja je i rodila dete, aj sad vanbračne veze vjerojatno postoje na svakom koraku, ne bih u to da ulazim, ali s druge strane ne rađe se dete svaki dan iz vanbračnih veza, to je ipak odluka da se dete rodi. Ako je odluka, ona mora da ima neku pozadinu, ti ne možeš da rodiš dete, onda je mogla odmah da ga ostavi ili da ga da na usvajanje, a ne da čeka da dete napuni godinu dana ili već više, malo više, i da uopšte dođe do ove situacije. Naravno, ovdje se sve vreme okrivljuje majka, ona je i neko protiv koga se pokreće postupak i ovo što je Marko pričao, to je sve okej, ali sa druge strane, niko ne pominje tog oca, ja nigde ne vidoh ni inicijale njegova, ne ime i prezime. To ajde, prema tome ajde za sad da čekamo da se utvrdi očinstvo, to je ipak jedna procedura, znači te DNK analize se ne rade baš preko noći. Tako da sve to ima proceduru i s druge strane, po meni treba da se vidi kako i šta ta žena uopšte radi, jer ona rekla bih i po onome što sam pročitala da je dete u dobrom stanju, da je negovano i da je okej. Okay. I se ona brinula. Znači ona je brinula. Da. Kako se brinula? Jel ona neko koji ima neke mogućnosti, ko radi, šta je njen motiv uopšte bio da što je pozadina, što može biti pozadina, da. Aleksandra, evo, vi ste psihijatar i svako poštovanje za vas i za sve vaše kolege, za vašu struku i negde moramo da pogledamo celu ovu priču iz tog aspekta. Kakav bi potencijalni život i kakve bi ožiljke upravo ova vrsta izdaje mogla da ostavi na ovo dete koje sad ima samo godinu i po dana, ali da govorimo tu i o mentalnoj, u mentalnom sklopu majke. Šta se desi? Uporno hoću da se ogradim i da kažem ne osuđujemo nikoga i ne znamo celu priču, nemamo celinu, imamo neke aspekte sa kojima smo upoznati kako iz medija, tako iz onoga što su nam rekli iz Centra za socijalni rad. Međutim, ovo sigurno nijednoj majici nije lako da ostavi dete i ovdje se stalno pominje motiv. Stalno se pominje šta je pozadina da majka može da ostavi svoje dete. Pa, obzirom da ne znamo do kraja priču, ne možemo da znamo tačno šta se dešava. Mm-hmm. Možemo da pričamo dakle, o nekim mogućnostima, šta bi se mogli da pretpostavkama, šta bi se mogli da budu motivi. Ako krenemo od toga da devojka ima 21 godinu, 22 godine, da je jako mlada, znači moramo da uzmemo taj aspekt u obzir. S jedne strane, neko ko se odlučuje da u tim godinama odluči se da ima dete, da ako ostane u drugom stanju i rodi dete i to da kažem u toj nekoj vrsti veze, znači ne u bračnoj zajednici, negde podrazumevamo da ima ideju kako će o tom detetu brinuti, da li će imati podršku roditelja, prijatelja, braće, sestara, da, okoline, prosto, dakle, da negde ima neki plan šta će se dešavati kada se ona porodi. Ili podršku, da kažem, tog nekog partnera s kojim je ona bilo vez. Dakle, mi sad ne znamo kakva je bila njihova priča, kakav je bio dogovor, da li je, da kažem, ona prosto negde očekivala njegovu podršku, pomoć, pa je nije dobila ili, da kažem, od starta nije ni mogla da očekuje jer je on bio jasan. To ne znamo. Imamo s jedne strane to da je dete negovano, dakle da je ona imala neke mogućnosti da brine na neki način. Znači, znamo da ona nije, da nije neko, da kažem, ko je beskućnik, nije neko, da kažem, do nekle je ona mogla, dakle, da brine. To nas onda vodi do druge mogućnosti da je, da kažem, ovo sve bio neki, postoji mogućnost da je bio neki oblik emocionalne manipulacije ili prosto pokušaja da se
da se skrene pažnja ili da se nešto ostvari na neki način. E sad, tu se postavlja pitanje zašto nije išla pravnim putem, zašto nije, da kažem, tražila od suda dokazivanje očinstva i sve to, nego je prosto na ove načine. Što opet negde govori možda o toj nezrelosti o tim njenim godinama i o tome da nije znala da se snađe u datoj situaciji. Njeno ponašanje svakako nije adekvatno, nije uobičajeno. Ono je, da kažem, svim ljudima, kada razgovaramo o tome, nešto što je neprihvatljivo. Ostaviti dete u bilo kakvim uslovima koje je, da kažem, praktično beba. Pritom je to bila noć i znam da su i pripadnici policije prvo što su radili, prvi instinkt je bio da bebu utople. Odnosno, ja kažem bebu, dete od godine i po dana. Bez obzira što kažem, temperatura nije u minusu, ipak je ovo zimski period, to je mala beba, ostaviti je i prosto negde nadati se. Aleksandra, šta je u glavi? To nije jednostavno. Evo, to je i da pričamo sa tog psihološkog aspekta. Koliko je možda, je li to hrabrost ili kukavič? Pa to je verovatno neko stanje očaja. Jer kada osoba, da kažem, napravi neki čin koji je, da kažem, totalno neadekvatan, totalno, da kažem, u suprotnosti sa onim što je očekivano, to verovatno radi iz toga što ne može da se nosi sa datom situacijom, ne može da se nosi sa okolnostima, ne može da se nosi sa svojim emocijama, sa svojim očekivanjima, sa svojim željama, sa onim što dobije od okoline, a na to mislim na tog, da kažem, potencijalnog oca bebe. Dakle, sve su to neke okolnosti s kojima ona ne može da izađe na kraj i onda, da kažem, ta osoba može svašta da je padne na pamet da uradi. Evo, u nastavku ćemo pogledati jednu životnu priču naše drage Milice Mršulje, koja je inače naša koleginica iz Leskovca, koja je prošla jednu veliku izdaju od strane konkretno svoje majke. Milica je kao beba ostavljena pored kontejnera. Milica danas ima lep život, ima porodicu, ima svoju decu, ali je, nažalost, sam početak njenog života počeo na najgori mogući način, pa da čujemo njenu ispovest. Ja sam Milica Mršulje, izgleda jedina osoba u Srbiji koja je imala tri prezimena i dva imena. Naime, ja sam rođena kao Zorana Lazarević, kasnije dobila ime Milica Nikolić i nakon udaje sam Milica Mršulja. Zašto Zorana Lazarević? Rođena sam jedne zore davne 1994. godine, 5. februara, i odmah nakon rođenja mene je majka napustila. Ostavila me u ulici Kneza Lazara u samu zoru i kada su me pronašli ljudi i predali Centru za socijalni rad i u bolnici, složili su se da mi ime samim tim bude i Zorana Lazarević. To je, kažem, bila 94. godina, tragalo se za mojom biološkom majkom, nisu mogli da je pronađu. Nakon 3,5 meseci potrage našli su je, ona potpisuje saglasnost da mene daje na usvajanje. Ja iz Gnjilana, gde sam i rođena, odlazim u Leskovac. Tamo započinjem jedan svoj novi život kao beba kod svojih roditelja Svetlani, sada nažalost pokojnog Ljubiše, i tako živim mirno i srećno za svoje 16. godine kada odlučujem da pronađem ko su moji biološki roditelji. Ja sam inače saznala da sam usvojena sa svojih 5 godina za vreme bombardovanja 99. godine. Na jedan jako okrutan način na ulici od svojih vršnjaka. I nekako sam u tom trenutku to zakopala u sebi i nisam dozvolila da izađe na površinu. Sa 16 godina, kada je krenuo pubertet, izlasci, ja sam u svakoj drugoj osobi videla mog potencijalnog srodnika, jer nisam znala odakle sam, niti sam imala bilo koju informaciju. Odlučen tada da potražim svoje biološke roditelje. Roditelje, naravno, uz pomoć svojih roditelja. Ja ovaj govorim, ljudi vole da kažu usvojitelji, ali ne, oni su meni bili i jesu roditelji. Ta moja potraga trajala je do moje 23. godine. Zbog svih mogućih podataka koji su bili sakriveni od mene, jer je moj, tako se govori, biološki otac bio na funkciji u to vreme. Biološka majka je zbog toga i morala da me napusti. Ali sve je to manje bitno od one činjenice zbog koje smo i mi danas ovde i zbog koje mi mnogi sada postavljaju pitanje, je to zato što sam ja napuštena na ulici. Kao i ova beba pre nekoliko dana, kao i ono dete u kontejneru od pre 2-3 godine, ako se sećamo. I ja sada u ovom trenutku kao
žena i hvala Bogu majka, bih imala jedan apel na sve žene koje ne mogu da zadrže svoje dete, da to ne čine nikako na ulici, da to ne čine u ovakvim vremenskim okolnostima kada je temperatura ispod nule, da ako su već dale život tom detetu, da mu dozvole da ga živi, a ne da se možda smrzne, da umre tu na hladnoći, već da ako su odlučile da to rade, da to urade u nekoj od institucija sa nekim ko će im pomoći, ko sigurno neće pričati o tome. Ovako, kad tad će se saznati i kad tad će tu ženu kroz život pratiti etiketa. Kada su u pitanju deca koja su napuštena i deca koja kasnije budu usvojena, njih, nažalost, prati druga vrsta etikete, a to je da su drugačije. Ne, oni nisu drugačiji, odnosno mi nismo drugačiji, mi smo apsolutno isti kao i svi ostali. Možda smo i srećni za nijansu od te druge dece, jer smo mi otišli zaista u ruke onih koji su nas mnogo hteli. Usvojitelji, odnosno roditelji. To što ste vi napušteni ne znači da niste voljeni, svu potrebnu ljubav naći ćete na nekom drugom mestu, nekoj drugoj porodici i naći ćete onda kada budete vi postali roditelji. Ja to sada mogu kao majka da kažem i prosto eto, da budu sigurni i da se bore sami za sebe, da su oni sebi jedini vetar u leđa. Osuđujem apsolutno svako napuštanje živog bića. Ne mislim to samo na decu, mislim i na životinje kada ostave, a kamoli na bebu. Tako da zaista osuđujem svaku majku koja odluči da dete napusti na ulici. Ne pričam o onim majkama koje su morale i to uradile na jedan regularan način. Znači nismo bili u njihovoj koži, nismo nosile njihove cipele, prosto žene su možda morale tako da urade. Još jedan savjet za sve te žene je da ostave bar neki podatak, jer svako od nas će kasnije potražiti svoje poreklo. Ja samo želim da se svaki gledalac zapita kako je kada ne znaš ništa o sebi. Naprimjer, ja sam znala sve o sebi od 3,5 mjeseci pa nadalje. A onih 3 je bilo kao da nisam ni živjela. Tako da je jako bitno da svako od nas zna svoje poreklo zbog budućeg potomstva, da ne daj Bože ne naiđe na nekog srodnika. I prosto to je jedini razlog zbog koga mene cela Srbija zna. Mnogi su govorili kao ona traži kao šta će ta majka, ona njoj. Ne, ja nisam tražila majku, ja sam tražila osobu koja me rodila i tražila sam svoje srodnike. Da bih znala da sutra svom sinu kažem to ti je sestra, to ti je brat, imaš rodbinu na Kosovu, čisto da znaš ko si, odakle si. Šta vi kao sada majka, ostvaren roditelj, šta vi mislite o ljudima koji se odluče da usvoje decu? Ljudi koji se odluče da usvoje decu su ljudi koji imaju najveće srce na svetu. To su ljudi koji, nažalost, nisu mogli biološki da se ostvare, a onda žele da nekom detetu pruže ne dom, ljubav. Ti ljudi po meni zaslužuju najveće priznanje koje postoji, jer biti usvojitelj, odnosno pravi roditelj, je nešto najhumanije. Voleti nekoga ko nije tvoja krv je zaista najhumanije što može postajati ovde. Takođe i o hraniteljima mogu reći sve najbolje. Biti hranitelj isto ne može biti svako. Potrebno je puno osjećanja i ti ljudi su prosto zaduženi da imaju duplo više ljubavi od nas koji se biološki ostvarimo sa svojom decom. I za kraj, šta biste vi poručili svojim roditeljima koji su vas usvojili? On, otac nije živ, majka je živa, ali ovako generalno da čuju ljudi, kakva je to ljubav kojom bi vi mogli da izrazite, reč kojom bi mogli da izrazite vašu ljubav prema njima? Moj roman Koma se završava jednom rečenicom koja nakon čitanja svakom ostane u glavi. Ja tu rečenicu uvek ponavljam, a to je da nije majka ona koja rodi, nego ona koja čuva. Moja majka Svetlana i sve ostale majke koje su usvojile decu i pružile im ljubav, toplinu i siguran dom su najveće lavice. Poruka za sve njih, budite srećne što su i u vaše domove dospela takva deca, jer ćete od njih napraviti najbolje ljude.
divna priča naše drage Milice Mršulje, koju ovom prilikom puno pozdravljamo. Ona je prava heroina i pravi borac. Marko, evo, sad posle ove priče, posle ove ispovesti, kada čujemo ovako nešto, između ostalog, Milica je rekla jednu genijalnu stvar, a to je, ukoliko niste u situaciji da izdržavate svoje dete, nije način da to isto dete ostavite na ulici. I evo sad paralele radi. I pomenućemo i oca, koji je vrlo bitan faktor u celoj ovoj priči. Ali, desi se da mlada devojka bude iskorišćena na najgori mogući način, da ostane u drugom stanju, da suprotno, odnosno da muškarac koji je takođe odgovoran reaguje, evo kako je reagovao, bez ikakvih interesovanja i svega ostalog. Reši i tu se to. Ok, reši će se. Ali evo, šta kaže zakon u slučaju da dođe jedna mlada majka koja kaže, ja volim svoje dete, ja želim da brinem o svom detetu, ali ja za to nemam uslova? Ona će se slati u porodično savjetovalište. Neće tek tako da je oslobode njene. Evo, vi morate da razumete, roditeljstvo nije samo pravo, nego i obaveza. Naravno. I obaveza i pravo. Naravno. I to je uvek nešto što je povezano. Ona ima obavezu da se stara o tom detetu. A šta ćemo s mužem? Sad ćemo reći za muža. Zbog toga ona ima potencijalnu krivično-pravnu odgovornost. Mm-hmm. Ali kažem opet tužilaštvu da bude oprezno u pravnoj kvalifikaciji. Lako može se desiti da dobije oslobađajuću. Ja znam unapred šta će da bude s ovim slučajem. Na osnovu 13-14-godišnjeg iskustva. Šta će biti? Ona će dobiti uslovnu osudu, verovatno, ako ne uspeju da je odbrane njeni advokati. Dobro. Ali to će biti takozvani dupli uslov. Odnosno, ona će dobiti uslovnu osudu i naloži, ako je neosuđivana. Dobro. I naložit će joj se ispunjavanje zakonskih obaveza. I ako ih ne bude ponovo ispunjavala, taj uslov će se opozvati i ona će ići u zatvor. Prvo će tako da koriguju nju. Međutim, da pređemo mi na razlog ovde, glavni problem. Dobro. To je devojka mlada, 21 godinu. Mi njoj ne smemo da zamerimo. Ona je psihološki u drugom stanju. Možda je u postporođajnom sindromu. Možda je u panici. Možda je teško. Možda je teško da izdržava to dete. Taj problem je u muškarcu. I on neće moći da izbegne ruku pravde. Ja sam takve slučajeve imao. Gde su neodgovorni očevi... Evo, ti si muškarac. Ajmo da počnemo od toga. Apsolutno, kao muškarac, to osuđujem. Da vi imate neodgovorne muškarce koji prvo ne vode računa prilikom stupanja u odnose sa svojim ženama. U slučajnu trudnoću ne verujem. Po mom mišljenju, to je uvek krivica muškarca. Pod dva, imao sam u bogatoj sudskoj praksi situaciju da su roditelji muški hteli da budu nezainteresovani. Pa su dobili tužbu za utvrđivanje očinstva. Pa kad je DNK veštačenje potvrdilo da je on otac, dobio je tužbu za izdržavanje, tužbu za alimentaciju i sve ostalo što ide uz to. Pa će i tekako da brine o tom detetu. I to je ključ i poruka ove emisije. Evo, Vesna, koliko je to da... Da se pravno taj čovek pronađe, da ta devojka kaže ko je, uvek kažem žensko zna ko je otac, da se pokrenu sudski postupci pred Višim sudom u Kragujevcu, da se privede pravdi i drugi roditelj i da i tekako brine o tom detetu, inače će se može desiti da i jedan i drugi da izgube dete, da se ona prilikom evaluacije njenih roditeljskih sposobnosti utvrdi da ona nije sposobna da brine o tom detetu i da se to dete da na usvajanje ili u hraniteljsku porodicu. Ali glavna poruka emisije je otac da se utvrdi ko je i da plaća alimentaciju i da ispunjava svoje obaveze i po dva, ovo što je rekla ova naša draga Milica, da majka ne ostavi dete na ulici, da bude zdravstveno i telesno ugroženo, već da se upravo, kao što ste vi lepo rekli, obrati nadležnoj instituciji gde će pomoći ili da se zbrinu i ona i to dete. Govorit ćemo posle, ja sam te pitala vezano za to u slučaju da majka se pokaje, u slučaju da se stvore uslovi da ona o tom detetu može, da je sposobna da brine, šta onda tu kaže zakon, ali evo, Vesna, koliko je to u praksi čest slučaj da očevi, biološki očevi, uopšte ne mora biti muž, neka bude partner, neka bude neko koga se žena zaljubila, nekog za koga se žena vezala. Evo, u ovom slučaju pretpostavljamo da je to slučaj. Šta nam govori praksa? Koliko često muškarci, evo kao što je Marko rekao, nemaju taj sistem odgovornosti, ne shvataju ozbiljnost situacije, prosto imaju taj bahati i neodgovoran pristup. Znate šta, koliko često, to je sad, znate, ja mogu da kažem često, a onda to možda je pretjerano, a mogu da kažem povremeno, ali sa druge strane reći vam podatak, pa na osnovu toga ćete vidjeti da je to ipak čest slučaj. Mi imamo u sigurnoj kući žene koje dođu kod nas kao žrtve nasilja pred porođaj, znači u visokoj trudnoći.
One se porađaju, naravno, u beogradskim bolnicama, ali iz bolnica ona se vraća u sigurnu kuću, ona nema gde da se vrati, jer ona nema podršku partnera. To je ovo što vi u stvari pitate, a ja sad to prevodim na praksu. Prema tome, da li vi mislite da se taj otac zainteresuje za dete koje se rodilo? Ne. Niti on ju zove, niti on pita šta je, niti kaže daj, vrati se, rodilo se moje dete, ne. Ona provede, mi smo imali žene gde je dete prohodalo kod nas, onda šta da vam kažem, znači dete godinu dana napunilo, niko ne pita za dete. Ona brine o njemu koliko može, međutim, on u sigurni kući ne može da provede ceo život. To je vreme ograničeno i naravno one posle nekog vremena izađu, da ne pričam šta se tu sve dalje dešava, ali neodgovornost je toliko česta da ja ponekad pitam, pa ljudi, ili pretuče ženu u visokoj trudnoći. Mi smo imali žene koje je flašom, staklenom flašom udara u stomak. Pa o čemu mi onda pričamo uopšte? Prema tome, u jednom momentu kad je Marko pričao, postavili se pitanje ona da može da brine o detetu, ja pretpostavljam da ona ovo ne bi radila. Mislim. Sad pitanje je, jer negde opet u štampi sam videla da nije prvi put da ona ostavi dete. No. Znači, kakve poruke ona time šalje? Što ona očekuje? Da će onda siđe da uzme bebu i da odnese kuću u svoj stan? No. Pa sigurno je to nema nikakvu logiku, bez obzira na njenu mladost. I ti kad si mlad, pa razmišljaš. Ali evo i Aleksandra će nam i reći upravo jeste taj psihološki moment. Jeste li suštine u tome, kako ćeš ti sa to... Gde će, zašto ona ostavi dete i ode? Pa ili su dva, izvinite što samo ću jednu reč da kažem. Ma, ili je psihijatrijski razlog, to će naša draga doktorka da objasni, ili je finansijski. Ali meni je ovo samo pre nego što pitamo doktorku, da, pre nego što pitamo doktorku, evo konkretno za ove i za slučaje slične ovome, Vesna, molim vas samo da se vratimo na ovo što ste mi rekli, postoje muškarci koji su fizički pretukli i povredili svoje supruge koje su u poznoj trudnoći. Jeste, u visokoj trudnoći, sam to malo pre rekao. Postoje muškarci koji tako na taj zverski način tuku trudnu ženu da vi to ne možete verovati. Jeste, jeste. Imao praksi. Evo, to praksi. U sudskoj praksi to vrlo prisutno. Jeste. Ali je prisutna jedna nepravda oko koje smo mi pričali pre emisije. Ima i varijanta kad se muškarci ne štite od ženskog nasilja. E, govorit ćemo posebno, da, govorit ćemo posebno... To možemo emisiju da... Da, možemo da govorimo posebno, da i o tome... Da, polje posebna emisija. Da, posebno, ta tema je vrlo značajna. Aleksandra, evo, rekla nam je Vesna, postoje deca koje u sigurnoj kući prohodaju, postoje žene koje su doživele najstrašniju izdaju, koje su shvatile da su, nažalost, iako da li su u pitanju mlađe ili starije žene, uopšte nisu važne godine, koje su shvatile da su same na ovom svetu, a nije ni sad to toliko strašno što su same, nego što su odgovorne za jedno malo biće. Ali one su i prevarene. Jer u toj vezi on verovatno podržava i trudnoću, ljubav i priča, bajke i sve ostalo. Ne znam, ja kažem možda. Ne govorimo o konkretnom slučaju, nego načinu. Ali sramota. Aleksandra, koliko se često žene vama obrate za pomoć? Koliko su žene, kolike su heroine da su u stanju da se suprotstave nasilniku, pa makar i u 8., 9. Mesecu trudnoći? Jer to je vrlo klizav teren za ženu koja zna da čeka bebu, da će biti potrebna sva moguća podrška i negde upravo iz tog razloga se žene odlučuju da istrpe. Da, pa da kažem, kod nas, nama se uglavnom javljaju, da kažem, žene koje, da kažem, razviju neku vrstu psihološkog ili psihijatrijskog problema, odnosno bolesti i, da kažem, kod nas već uglavnom dolaze sa nekom simptomatologijom koja podrazumeva da mi moramo da urgentno reagujemo, da uvedemo neku, da kažem, farmakoterapiju. Taj uopšte period trudnoće, postporođajni period je nešto, kažem, to je jedno, ne zove se za džabe drugo stanje. Jedne totalne hormonske izmenjenosti i, da kažem, tada se povećava mogućnost da se razvije neki psihijatrijski poremećaj, pogotovo kod osoba koje imaju neku raniju istoriju psihijatrijske bolesti ili, da kažem, imaju neko genetsko opterećenje u tom smislu. I zapravo taj postporođajni period jeste nešto gde smo mi često mogli da vidimo, da kažem, neku vrstu simptomatologije, da li depresivnu, da li psihotičnu, i to su, da kažem, stanja koja su
urgentno u psihijatriji i uglavnom zahtevaju i hospitalni tretman. Tako da, ako na to da kažem, tu uopšte mogućnost da se tako nešto razvije i desi ženi, dodamo i to neko maltretiranje, zlostavljanje. Koliko je žena u stanju da racionalno razmišlja kada prolazi kroz takvu životnu nepriliku, kada prolazi kroz... Potrebna je podrška. Potrebna je podrška. Potrebna je velika podrška i porodice i partnera. Posebno ako partnera, da kažem, nema ili ta podrška nedostaje, onda je potrebna ogromna podrška porodice da bi žena mogla, da kažem, da izađe iz tih prvih godina detetovog života, da ostane, da kažem, zdrava, mentalno ona, ali da kažem i da može da brine o mentalnom zdravlju svog deteta. Jer zapravo, da kažem, deca u tom periodu jako osjećaju emocije svoje majke, odnosno nedostatak emocije ili to tužno raspoloženje. I to svakako, kako da kažem... Kako može da obeleži osobu za život? Može da obeleži. Na dakle, koje se različiti, da kažem, dete u kasnijem uzrastu može, ali ne čak i u kasnijem, dakle već tokom, da kažem, tog nekog prvog razvoja, već do polaska osnovne škole, da, možete da vidite da kažem, neke poremećaje ponašanja kod dece koja su upravo, da kažem, negde uslovljena svim tim nekim događajima koje dete, da kažem, doživljavalo. Dete kada je tako malo, ono ne razume šta se oko njega dešava, dakle može negde samo da upije te emocije i može da upije ono, da kažem, tu neku atmosferu koja se, da kažem, dešava oko njega. Da. Dakle, da li, i može samo da shvati da li dobije ili ne dobije ono što mu je potrebno. Dakle, ta neka ljubav, briga, nežnost, kolika je ona, koliko majka može emocijalno da učestvuje u svemu tome. E sad, ako se sve ovo, da kažem, dešava, onda dete to prosto nužno, majka onda nije u stanju da to i pruži. Prosto, to je nemoguće. Marko, evo, pričali smo rekao si da si u praksi kada je gospođa Vesna pomenula da su svedočili da su žene u poznim trudnoćama izložene najbrutalnijem nasilju. Ti si pomenula da si imao to već do sada i u praksi. Koje je, evo, konkretno, kako to izgleda, kako izgleda jedan takav postupak, na koji način se ti muškarci uslovno rečeno brane, tu ne postoji odbrana, ne postoji opravdanje, ali oni negde na sudu moraju dati izjavu šta uglavnom koriste kao argumenti, na koje sve to načine, šta kaže zakon. Čini mi se da je zakon blag. To je možda moje... Za njih, ne. Može li biti još strožije? Mi smo uvijek imali, to ćete i vi verovatno znati, i doktorka, mi smo imali uvijek dobre zakone, nama je problem primjena. Dobro. Zakoni su odlični u tom delu. Muškarci u tom momentu u pitanju je patologija, patološko ponašanje, afektivno ponašanje, kako mi pravnici kažemo, a i veštaci, dolazi do suženja svesti, do suženja tih racionalnih kapaciteta i dolazi do vršenja takozvanog nasilja u porodici. Kako se brane ti muškarci? To je jako teško. Evo neki primjer. Znam da je teško i da je malo škakljeno. Ja sam imao evo slučaj, reći vam evo, na primjer, da je majka koju sam oslobodio, udarala ćerki glavu o ivicu stola u dnevnoj sobi. I prijavio je muž. Nije bilo dokaza. Nije se išlo kod lekara. To je devojčica oko 6-7... Ne, devojčica od oko 14 godina, za koju postoja osnovana sumnja kod majke da se drogira i da se odala amoralnom životu. Ne odobravam način, metod. Metod je patološki. Ali motiv je bio pravi. Znači, ona se borila... Način je patološki, rekao sam, i ne pravila, ni osuđujem. Ali motiv je bio pravi. Motiv je bio za vaspitavanje. Zašto vam ovo pričam? To je nešto sve što sud uzima u obzir prilikom od donošenja odluke. I to je ono što je posao advokata da te činjenice ističemo. Kao što je u ovim slučajima kada neko bije bremenitu ženu, opet potreban dokaz. Potrebno je, pitali ste kako se brani, potrebno je medicinsko veštačenje, potrebni su lekarski nalazi, potrebni su svedoci, potrebne su okolnosti itd. Ima tu puno prostora za odbranu. Ko želi da brani takve slučaje? Ja takav slučaj ne bi prihvatio da radim, jer to svi znaju, kao što ne radim ni seksualne delikte, seksualne manijake, to nikad u životu nema tog novca, niti motiva na ovom svetu da bi ja to radio.
Da. Znači, to je, i uvijek imam pravo kao advokat da kažem ja ne poznajem tu materiju, pošto imamo kodeks profesionalne etike, kad moram da pružim pomoć, kad ne, kad mogu da izbegnem, lepo kažeš ne poznajem materiju i izbegneš. Jer ja to emotivno ni mentalno ne mogu da iznesem kao muškarac, a poruka ove emisije, hoću da bude. Muškarci, budite hrabri, budite pošteni. Nemojte da se sve svodi samo na uživanje i na neku neozbiljnost. Pomozite svojim ženama s kojima ste bili. To nije samo trenutni užitak. Ako ste napravili dete, budite normalni, snosite odgovornost i brinite i o toj ženi i o tom detetu. Ako ste oženjeni, izađite pred ženu i kaži: ženo, napravio sam dete drugoj ženi, šta da radimo? Možda će da opstane brak, možda neće. Ali nemojte biti kukavice. Da, evo, pošto nam je ostalo još jako malo vremena, Vesna, evo sad je Marko rekao fantastičnu stvar, nemojte biti kukavice, barem kada govorimo o muškarcima iz prakse, koliko su se pokazali kao kukavice? Koliko su se pokazali kao kukavice? Pa znate, u ovakvim situacijama, po meni, ono što je ključni problem kod nas, to je neodgovornost. Mi generalno... A i kod vas dolaze najteži slučaj. Da beži da spase živu glavu. Ok, i videli smo što se dešavalo, znači, i tako dalje. Ljudi su neodgovorni. Znači, ti uđeš u neku vezu, kako god to veza bila, i ti smatraš da iz te veze možeš izaćeš kad hoćeš, a da ta žena, posao to je njena stvar. Ona je dobrovoljno ušla, nije on ništa na silu radio. Znate, to je neka logika koja ovde vlada. I onda te žene... Ne mogu da kažem da se i one ponašaju kako treba, ne. Mi imamo ženu u sigurnoj kući, trenutno ima dete sa prvim partnerom, pa ima dete s drugim, ima dete s trećim. Različiti partneri. Znači, izvini, zašto rađaš decu? Ok, menjaj ti partnere, to je njena stvar. To u krajnju nema pravo. Ne moraš sa svakim da rodiš decu. Ništa, ali kako dete svaki put? I ta deca... Šta kažu se žene? Evo, baš me zanima. Pa ne kaže ništa, ono uvijek ima zato, ono, zaljubila sam se. Ma mani se, mislim, ljudi, ljubav je jedno, ali racio... Dobro, žene su nežni i poli, sklonije su... Racio je drugo, mi moramo racionalno da razmišljamo. Nekim mojim klijentima koji su se više puta ženili i razvodili, ne morate svaki put kad ste u svađi da se razvedete. Napravi 5 krugova kod zgrade, idi kod roditelja pa se vrati, pomirit ćete se. Ma postoje razne organizacije, same to li što gde možeš da odeš. Ne mora svaka svađa da bude razvod. Ma naravno, ne. One kaže, ja sam ga cijela da idem u savjet rođešta braka. On kaže, idi ti ako si luda. Znači, ti si luda, pa sad idi. Da, to je primitivac. Ali takvih je mnogo u ovoj zemlji Srbiji. To je ono što mi moramo da znamo. Kulturu da razvijemo. Ta neodgovornost, to je u stvari posledica. Jeste, isto važna poruka. Samo da vas podsjetim. Poštujem, prihvatam odgovornost. Dakle, poruka, idite kod psihijatra ako vam treba, to nije sramota. Idite kod psihologa, to je isto naša sredina problema. Naravno. Idite u bračno savjetovalište. Baš je ovo, vi ste divno rekli. On je rekao, neću, idi ti ako si luda. To je klasičan primitivan način razmišljanja. Dobro, čini se da smo malo, što se toga tiče, evo Aleksandar će najbolje reći, da smo malo uznapredovali i da treba da održavamo i tu mentalnu higijenu i da nam razgovor zaista znači. Vesna, na samom smo kraju, ste želili možda još nešto da dodate na ovu temu? Ne, ako sam želela, zaboravila sam. Ne, samo hoću da kažem da stvarno kad su veze u pitanju, moramo da budemo odgovorni i da znamo da iz svake veze možda nastane problem. Pogotovo tih vanbračnih veza. Jer ta žena je mlada, ali pitanje je kako ta žena, u kakvom uslovima ona živi, ali su njeni roditelji prihvatali to dete. Mlade devojke, savjet, da, hvala vam najlepše na ovom gostovanju, na svim informacijama što ste učestvovali u celoj ovoj priči, a mladim devojkama, šta drugo možemo da kažemo osim pamet u glavu, budite mudre i dobro razmislite sa kim ulazite u bilo koju vrstu odnosa.